To je bilo veoma uspešno za tebe. Prvo je osvojeno bronza na olimpijskim igrama, zatim srebro na evropskom prvenstvu i na kraju si se udala. Kako ti sad gledaš na sve te događaje? Eto, počet ćemo od svadbe, pošto je ona, da kažem, bila poslednja. Pa da, planirali smo da za sada to bude samo crkveno venčanje, jer smo zaista oboje pre svega želili da se uzmemo u crkvi pred Bogom, a ostatak venčanja, to je matičar i to neko veliko slavlje, sačekati neka normalnija vremena kada prosto ne budemo morali da brinemo i o zdravlju svih gostiju, tako da eto, bit ćemo strpljivi, sačekat ćemo neki bolji period. Znači još uvijek nosiš prezime Rašić? Još uvijek Rašić, da. Da li ćeš uzeti i prezime supruga onog trenutka kada se budete venčali u opštini? Znate kako, još uvek on pokuša da me nagovori da uzmem njegovo prezime. Naravno, to nekako dolazi i kao tradicionalno da žena uzme muževo prezime, ali za sada ga držim sa tom neizvjesnošću, tako da neću vam odgovoriti sada na to pitanje, sačekat ćemo. Kako je protekala ta manifestacija crkvi, da li je bilo emotivno, kako si ti to doživjela? Videli smo slike da si bila prelepa stvarno. Pa znate kako, s obzirom da je to sve organizovao nekako 7 dana i termin u crkvi i restoran i haljina, što je jako teško, pogotovo za moju visinu i baletanke, to je cipele, da se nađu za tako kratko vreme, mislim da je sve zaista savršeno prošlo. To smo proslavili u krugu porodice i kumova, tako da je zaista bilo jako lepo i eto, verujem da će to ostati kao i uspomena za ceo život. Da li su možda u nekom trenutku krenule onako i suze radosnice? Pa naravno, mislim da je to sasvim normalno. Kada je nešto tako u pitanju, ipak je to jedan od najlepših dana u životu. Mislim da su suze najviše bile u restoranu kada su neke posebno emotivne pesme krenule pa sa mamom pod ruku i onda plakali smo zajedno onako u duetu, tako da je to bilo i tih momenta. Pre svadbe bilo je evropsko prvenstvo u Beogradu, nažalost niste uspeli da osvojite zlato, uzeto je srebro, opet veliki uspeh naše reprezentacije. Pa mislim da smo narod malo i navikli da tu uglavnom budu zlata, pogotovo sa evropskih prvenstva, zato što smo na posljednje 2 evropska prvenstva bili prvaci. Svakako da ostaje žal za tim zlatom iz Beograda, pogotovo pred 20.000 ljudi, to je zaista stvar koja se ne ponavlja baš tako često. Tako da nekako smo bile i tužne i razočarane u tom trenutku posle samog finala, ali opet kada prođe par dana i kada zapravo razmisliš, svakako da je to bio veliki uspeh, jer nijedna reprezentacija sa olimpijskih igara i evropskog prvenstva nije vratila sa jednom medalje, tako da svakako da je to bio i tekako veliki uspeh. Da li je bilo teško reći poslednje s Bogom nacionalnom dresu? Pa jeste, mislim da su i moje suze sve rekle nakon utakmice i moje, kao i svih ostalih devojaka, bilo je tu par opraštanja, tako da nije bilo lako, ali eto, opet kažem, probala sam da ne razmišljam o tome toliko, pogotovo u finalnoj utakmici, da eto, uživam u toj poslednjoj utakmici u nacionalnom dresu, jer verujem da sam nekako više razmišljala o tome da to ne bi bilo to, da bih bila jako loša na terenu, ali opet sa druge strane verujem da sam koliko toliko dala zaista sve od sebe i da sam ostavila srce na terenu u areni i tu poslednju utakmicu. Šta ćeš posebno pamtiti iz te poslednje utakmice? Pa ja bih voljela da je ostala zapamćena po osvajanju zlata, ali opet pamtit ću je po tome da smo i ja i sve devojke zaista dale sve od sebe i da prosto nije moglo više u tom trenutku. Eto i tu atmosferu pred prepunom arenom, eto to je sigurno broj jedan koji ću pamtiti do kraja života, tako da eto voljela bi da se to i ponovi u nekom narednom periodu, da se opet održava neko prvenstvo u Beogradu pred našim ljudima, jer verujem da su svi oni zaista uželjeli da gledaju dobru odbojku i ne samo odbojku i što tiče drugih sportova, da zaista uživaju nekim dobrim utakmicama. On je čuveni taj malo Zorana Terzića će ući u anale, što bi se rekao. Kako je to uticalo na vas? Kada je to rečeno u tom trenutku, iskreno ti kažem, ja zaista nisam ni čula ni zapamtila to što je on zapravo rekao dok nisam videla silne videoklipove po internetu kako se prepričavaju i kako ga citiraju. Svakako da u tom trenutku da zaista je značilo šta god nam je rekao na timeoutu, da nas malo podigne, da nas vrati u život. Pokušale smo, ali opet, eto, da kažem, te njegove reči nekako nisu bile dovoljne da uspemo da preokrenemo tu utakmicu u našu korist. Pre evropskog prvenstva bile su olimpijske igre. Kako je to tebi sve izgledalo, posebno što je u Tokiju bilo jako teško zbog situacije sa koronom? Pa sve je bilo jako čudno. Za razliku od Rija, u Tokiju je bilo 1.000.000 pravilo gde je moraš da nosiš masku konstantno, moraš da se testiraš svako jutro,
moraš ovo, moraš ono, zaista previše stvari kojima se treba da brineš osim odbojke, tako da u nekim situacijama je zaista bilo teško fokusirati se na samom terenu, jer pre svega igrali smo pred praznim tribinama, što je bilo jako čudno, pogotovo igrati olimpijske igre koje su najveće takmičenje na svijetu, igrati pred praznim tribinama, to je zaista kao da igraš trening utakmicu. I trebalo nam je onako 100% koncentracije da bismo odigrali samu utakmicu više od meča do meča. Na kraju opet mogu da kažem da sam zadovoljna kako je sve to prošlo, jer opet i ta bronza i medalja sa olimpijskih igara je zaista velika stvar i mogu samo kažem da sam ponosna na sve nas. Tokom reprezentativne karijere osvojila si mnogobrojne medalje. Gde si nalazila motiv za sve te uspehe, rezultate, bila si proglašena i za najboljeg blokera? Koliko ti to sve značilo? Pa značilo je mnogo, zaista. I opet dobila sam dosta pitanja kako ti više ne dosadi, kako se ne zasitiš svega. Međutim, mislim da je svaka medalja iznova nova motivacija da ih bude još više, da iznova svaki put kada stanemo na taj podijum, da ti prosto ti daje to da se naježiš i da, pogotovo kada osvojiš zlato, pa kada kreni tvoja himna, onda zaista to je neki podstrek da samo radiš još više, da osvojiš više medalje, jer prosto ja mislim da ne možeš da nađeš bolju motivaciju od toga. Kako to izgledaš na postavi? Ide tvoja himna? Kakve emocije? Šta si ti šta ti u nekom trenutku prolazi u glavu? Da li se sećaš sa nekog trenutka? O čemu si razmišljala? Pa mislim da nemaš baš nešto pretjerano prostora da razmišljaš o bilo čemu u tom trenutku. Prosto fokusiraš se na reči himne i pevaš iz sve glasa. I znam da još iz 2011. ide onaj video na YouTube-u gde smo osvojile zlato u Beogradu i da se bukvalno, da sve vičemo iz sve glasa. Znači, bukvalno iz petnih žila vičemo i da se čuje onako gromoglasno sa cijelim pionirom u to vrijeme. To je nešto što se pamti za cijel život i prosto si naježen tokom intoniranja cijele himne i to su neki momenti za koje živiš da ih osjetiš opet nakon svakog odigranog turnira. Tolike godine ste u reprezentaciji, možeš li da nam kažeš nešto što će ti posebno ostati u sećanju? Ali tu mislim na neku anegdotu, ne na medalje, nešto što sa devojkama, neku anegdotu, zanimljivost. Pa ima jedna anegdota vezana za mene. Ostali smo zaglavljene na aerodromu, to jest nismo ušli na avion s ekipom. I to je, ja mislim da zaista nikada manji aerodrom nisam videla, to je tačnije bio Bilbao. Vraćali smo se, to je, ja mislim, bila u to vreme svetska liga ili ti Liga nacija sadašnja, gde smo igrale u, mislim da je bio Las Palmas u pitanju, gde smo preko Bilbao išle za Frankfurt. I nešto nam je avion kasnio, naš četiri, što najgore nas najmlađih četiri, smo sele iza nekog restorana čekajući da objave da kada poleće avion, za kada je pomeren. I u jednom trenutku, ne znam, ja sam imala muziku u ušima, druga devojka je rešavala neke ukštene reči, treća je zaspala. Ja sam u jednom trenutku ustala, rekao, čekajte da vidim da li ima neka informacija, da li... I videli smo da je posljednji poziv na onoj tabli. I krenuli smo da trčimo ka avionu, ka tom gejtu. Međutim, već avion je krenuo uveliko da rola unazad i odletao je. I sad nas četiri, ne znamo šta ćemo raditi, znamo da se taj aerodrom zatvara u jedan uveče. Tako da, eto, to je anegdota gde smo, prosto niko nije ni shvatio da nas nema u avionu. Nas četiri smo ostali u Bau da prespavamo, da smo morali da se snađemo. Pogotovo u to vreme sa najbliđim nismo baš bilo nešto i sa parama u tom trenutku. Jel te? Tako smo zaista morali da skupljamo sve ono što nam je ostalo, da nađemo neko prenoćište. Tako da, eto, to mi je ono čega će se sigurno sećati, da je to neko prvo iskustvo zaboravljanja na aerodromu i pokušaja da pronađemo neko prenoćište. Koliko su ti godine u reprezentaciji pomogle da postaneš bolja u svojoj igri, znači koji saradnja sa selektorom? Pa, mogu da kažem da sam imala sreće da sam zaista radila sa izuzetnim trenerima, eto, počevši i od tih mlađih kategorija gde sam zaista prošla kroz ruke, da kažem, dosta tih trenera koji su itekako dobri u radu sa mlađim igračicama. Onda nakon toga sam došla i u reprezentaciju gde sam sa Zoranom Terzićem, eto, 13-14 godina već uveliko radila i zaista sam napredovala mnogo što se tiče mog ponašanja i na terenu, a i van terena. Nakon Terzića tu je bio i Giovanni Videti sa kojim sam zaista naučila dosta toga, tako da, eto, kažem da sam imala tu sreću da sa dvojicom vrhunskih trenera i trenutno najboljih u Evropi, ako ne možda i na svetu,
da radim i zaista sam mnogo naučila od njih, pre svega, opet da kažemo, tog ponašanja na terenu, da bukvalno od početka do kraja imaš te neki fokus i radili smo dosta na tim tehničkim elementima i svega, tako da mogu da kažem da sam eto napredovala iz dana u dan i da sam još uvek htela da naučim ipak nešto novo. Pre Turske, sad si bila u Kanu. Kako ti to sam tamo sve izgledalo, mada je u prvom planu negde bio onaj čuveni kalendar, pa moram i za to da te pitam kako ti je izgledalo slikanje za taj kalendar? Jako sam bila smešna, zato što mi je to bilo prvo iskustvo vezano za neko da kažem i poziranje, jer zaista jako sam loša u tome, tako da pogotovo imala sam 19 godina i sve to bilo nekako novo. I onda sam došla tamo i kada su mi rekli zapravo čemu se radi i kako se zapravo slika za te kalendar, ja sam bila ljudi, rekao, ja imam 19 godina, ja želim da se slikam. Mislim, pogledala sam malo poslije na Google da zaista neke slike baš nisu za sportisti, za javnost. Tako da sam eto uspela da se izborim, da te slike koliko toliko izgledaju normalno, jer ipak nisam neko ko baš ima, ne znam, 30 godina i može tako lako da se fotografiše za to, ali opet na drugu stranu bilo je zaista jedno lepo iskustvo i jako je lepo bilo izaći iz tog dresa i trenerke i prosto eto raditi nešto što nešto ne bi radio svaki dan i na kraju i te slike su, ja mislim, čak i jako lepo ispale. A šta su ti porodica i prijatelji rekli za slike, da li su se njima svidele? Pa, mislim, svako smo bili dosta pozitivni komentara, naravno bilo i onih negativnih, gde su ljudi govorili, oni su tamo otišli za slike, ne da igraju odbojku, ali opet, to slikanje je trajalo dana, onih ostalih 10 meseci mi igrali odbojku, tako da, eto, bilo je lepo, bar taj jedan dan izaći iz svega toga i isprobati nešto novo, a što tiče porodice, mislim da svi su bili jako oduševljeni time što smo radili, tako da, eto, imala sam priliku da čak 4 godine radim za taj kalendar. Posao francuski, si bila u Turskoj, kako ti to sve tamo izgledalo, bukvalno bila si zvezda tima, što bi se rekao? Bilo je mnogo drugačije. U Francuskoj je nekako sve to bilo onako lagano, bez nekog preteranog pritiska, bukvalno igraš za svoju dušu i pritom Kan je bio izuzetan za mlađe igrače poput mene i opet imala sam i 5 do 6 Srpkinja tamo u tom trenutku, čak i Anja Spasović koja mi je bukvalno bila kao mama, tako da su mi zaista dosta pomogli u tom prvom odlasku u inostranstvo. Što tiče Turske i Vakifbanka, to je sve bilo totalno drugačije. Tu je već mnogo pritiska bilo svake godine. Iz godine u godinu je cilj bio da se osvoji bukvalno sve što se igra. Tako da sam ušla u tu neku mašinu od samog starta da prosto u svakoj utakmici moraš da daš sve od sebe i da ne postoji ni promil šanse da se opustiš u nekom trenutku i da znaš da možeš imati posledice nakon toga. Tako da eto, tih 7 godina sam zaista ne samo ja, nego sve devojke koje su prošle kroz svake igrale pod tim nekim pritiskom i prosto sam navikao na to, prosto sam naučio da eto, taj pritisak imaš, ali opet do kraja utakmice ga negde ostaviš sa strane, eto, pokušaš koliko toliko da uživaš u odbici i na terenu. Tako da, eto, to su totalno dve različite priče, ali opet bilo mi je lepo i ovamo i u Turskoj, tako da, eto, da kažem, svako imao neku svoju lepu stranu. Trenutno praviš pauzu od igranja. Kakvi su ti planovi za dalje? Da li se vraćaš u tim neki ili ćeš napraviti malo dužu pauzu? U samog starta mi je plan bio da se klubskoj odbici vratim u nekom trenutku. E sad, da li će to biti za godinu, dve, tri, zaista ne bih znala šta da kažem, jer ipak ne zavisi sve od mene, tako da, kao što sam već najavila, volila bih da se ostvarim i ulozi majke, tako da sve zavisi naravno od toga kada ću već biti, kada ću se osjećati spremnom i biti spremna zapravo da se vratim u odbici. Da li ti nedostaju treninzi, utakmice i taj ritam i način života? U početku mi je bilo jako teško da naviknem, da pre svega ne moram da navijem alarm ujutru da idem na trening. Prvi par dana sam imala problem da pred spavanje uzimam telefon da navijem alarm, da mi sada moj suprug pita šta ti to radiš. Pa rekao, moram da navijem alarm da ne prespavam ceo dan. I onda mi je on govorio, aman, ostavi taj telefon i naspavi se kao čovek jedno jutro. Tako da sam eto kroz nekih nedelju do dve imala taj problem, međutim sad sam već shvatila zapravo ne treba da žurim nigde, da imam vremena apsolutno za sve. Tako da mogu reći da mi još uvek lopta i odbojka ne nedostaju, iako sad imam više vremena da malo ispratim Srpsku ligu i da vidim šta se tu dešava, da gledam par utakmica. Čak i kad gledam i Vakifbank i ostale ekipe na TV-u, nemam te neke osjećaje, ja sad bih volila da budem na terenu. Prosto verujem da će u nekom trenutku doći i ta kriza da bih voljela da se vratim na teren, ali eto, za sad još uvek uživam. Da li u planu imaš nešto
da se baviš i van odbojke, znači da neku karijeru počneš, ali da nije vezana sa odbojkom jednog dana, ne možda sad, nego i u budućnosti? Pa ne znam, vidjet ćemo šta život nosi, što bi se reklo. Ja bih svako voljela da ostanem u sportu i to mi je neka namera. Eto, vidjet ćemo kroz godinu, dve šta bi to moglo da bude. Za sad imam neke planove u glavi, ali naravno to će samo ostati u mojoj glavi dok nekada ne da se realizuje, tako da tome ćemo o tom pati. Znači, nećeš da nam otkriješ o čemu se radi? Pa nisam ni ja još uvijek onako kompletno sigurno šta bi to moglo da bude. Imam par nekih ideja, tako da eto, ne bih da kažem da baksuziram, pa ćemo vidjeti šta će biti. Negde si ovako, uvijek si nasmena, uvijek izgledaš pozitivno, tako si na terenu i van njega, barem tako izgledaš. Možeš ti da nam kažeš kako izgleda Milena Rašić kad se naljuti? Milena Rašić se najviše ljuti dok je na terenu. Jer zaista odbojka je, ja mislim, jedina stvar koja toliko može da mi iznervira. Pogotovo, mislim, pričamo o nekoj mojoj igri kada ne uradim nešto kako bih ja želela da to uradim i kada ispane totalno suprotno i onda poludim i prosto taj fitilj mi je jako kratak što se tiče odbojke, tako da ja generalno van terena nisam neki mrgut, tako da zaista se trudim da budem što više i nasmejana i vedra i da zračim tu neku pozitivnu energijom, jer pre svega mislim da ti ako si srećan i ispunjen van terena da ćeš ti isto to preneti na teren, tako da eto, ljudi me čak i na milion slika sa terena, ja sam uglavnom kao neki mrgud i meni su ljudi govorili zašto si toliki mrgud na terenu, dok me zapravo ne upoznaju da ja nisam baš tako, takav ljudko kao što te izgleda na TV-u ili ne znam, sa strane dok gledaju utakmicu. Ljudko si na terenu kada pogrešiš. Šta je to što može da te iznervira u svakodnevnom životu od strane drugih ljudi? Znači, šta da urade da bi tebe iznervirao? Ja generalno jako mrzim laži, tako da izbegavam ljude koji se služe lažima i generalno ne trpim nepravdu, tako da volela bih da te nepravde nekako mnogo manje nego što trenutno jeste, tako da eto, te dve stvari me zaista izbacuju iz takta i ja to volela bih da sam okružena time što manje. Pre par godina radili smo intervju i tada si rekao da ti jedina želja da se zaljubiš. Sada si to ispunila, pa možeš da kažeš kako je to sve izgledalo na početku, jer... Da, to je bila moja novogodišnja želja, zapravo, eto, stvarilo se, ko bi rekao, mogu sad opet zamislim želju? Slobodno. Vidim da si mi srećne ruke, tako da, da, bila mi je želja da se zaljubim, jer, eto, u tom trenutku sam nekako, to mi je jedino nedostajalo u tom trenutku, tako, eto, ostvarilo mi se i to i zaljubljena sam i dalje, nadam se da ću ostati zaljubljena još dugo, da to neće nestati, tako da, jako mi je lepo i uživam zaista u svemu tome i cijeloj ovoj novoj priči sa Petrom, tako da eto, zahvalna sam što sam eto i dobila i njega u sebe, tako da eto, to je ono nešto mi je baš nedostajalo i eto, stvarilo se. Nekdo on je 7 godina mlađe, koliko sam videla, kako se to... Jeste, da, i bila sam i tekako skeptična po tom pitanju, zajednička drugarica nam je predložila da odemo na kafu, da sam ja rekla da li si ti normalno, oni si 1 godina mlađi, nema šanse, jer generalno znam i moju generaciju koji su tekako nezreli, rekao, gde ću sa 7 godina mlađi, molim te, i onda smo otišli zaista, kada sednete pričate sa njim, ne da se ne može reći da je toliko mlađi, nego je toliko zreo, i toliko isto razmišljamo i eto, bukvalno kao da smo generacija zapravo setu i dok sedimo zajedno i to apsolutno se ne primeti ta razlika u godinama, tako da eto, ponekad totalno zaboravim da je zapravo 7 godina razlike. Mogu da te pitam, koju pesmu naručuješ u kafani kad si srećna, a koju kad si tužna? U kafanu nikada ne idem tužna, to je kao prvo. Kafanu jako volim i volim da odim sa društvom u kafanicu i znači da prosto slušamo i tamburicu i sve to što ide uz to. Uživam u tome, tako da omiljena pesma na koju čak i zaplačem, da li je to sreće ili tuge, pamtim još od Hanki Paldum. I eto, to je i ta pesma zbog koje sam plakala na svom venčanju, tako da i moja mama iz istog razloga, tako da eto, pamtim još mi onako pesma koja će me uvek rasplakati, da li su to suze radosnice ili možda ako sam preko da plačem zato što želim imam kući, tako da eto, to je ta pesma.